Izložba Milena Pavlović Barili i jedna umetnica, 15 fotografa, 30 umetničkih dela stigla je i u Italijanski institut za kulturu u Beogradu. Cilj ovog projekta je popularizacija slavnih srpskih i jugoslovenskih slikara uz angažman čuvanih umetničkih i modnih fotografa. Fotograf Sever Zolak odlučio je da, pa rećemo, citira portret Rosamund Frost, poznate likovne kritičarke i Milanine prijateljice. Slika je inače nastala 1940. godine, a 2021. ispred Zolakovog objektiva stala je predivna glumica Tamara Aleksić. Sever i Tamara naši su gosti ovog jutra, dobro nam došli, zadovoljstvo je biti u vašem društvu. Zadovoljstvo je naš. Dobro jutro. Kako ste? Jeste li razbuđeni dovoljno? Jesmo, super smo. Jesmo, nešto je... Tamara se probudila u 6. Da. Svaki čas. Začela sam da praktikujem svako jutro ustajanje u 6, jer sam skapirala tu jedino mogu da dišem od ove vrućinštine. Istina šiva. Nama je prelepo kada dolazimo do posla, mirne ulice, temperatura normalna. Upravo da je nešto, 7 stepeni niža temperatura. 25 je bilo jutro, znaš, merio sam. Jel jesi? Jesam. Ja ne znam zašto mi imamo toliko puno informacija. Ne znam li ja. Brzi smo. Pričamo o novom, odnosno nije ovo novi projekat. Vi ste već pravili izložbe, decentralizacija, kako ste rekli, kulturnih dešavanja. Već ste radili Pera Jovanović, Savo Šumanović, Milan Konjović. Ovo je četvrta. Jeste. Jeste. Ovo je sjajan način na koji... Koliko ga ste počeli? Koliko dugo već traje? Pa ja mislim, sad ne mogu tačno da se sjetim, za mene vrijeme stvarno je nekako... Relativno. Apsolutno. Pa sigurno, možda Savu Šumanovića smo radili pre 5-6 godina. Dakle, to je proces koji traje. Jeste, jeste, jeste. Oni se svaki put trude, ovo je projekat koji se radi u saradnji sa Ministarstvom kulture, Color Communications. Duško Jovanić je, ajde kažem, vođa projekta i stvarno oni to urade svaki put sjajno i meni je prekrasno što ja svaki put imam slobodu da ispričam neke svoje priče na svoj način, pa onda samim tim ova saradnja sa Tamarom je nešto što je vrlo smisleno, nešto što je zaista onako, kako kažem, pravi umjetnički proces kakav treba da se praktikuje svaki put kad se radi. Za koji nema puno vremena uvek. Redko kad ima uopšte. Da li nije ovo prva saradnja sa Severom? Jeste prva. Mi smo na zapravo čudniji i simpatičniji način smo se upoznali, tako što je imao u vidu, ne znam što mene za ovaj citat Milenin. To ću da kažem, ja. Hvala. Kaži odmah. Kao javio se... I kao, ja bi jako volila da se upoznamo, da kao, ovo je moja ideja. I sad već posle 3 minuta razgovora, ja sam u zonu, ja poznajem ovog čoveka jako dugo. Mi se, ono, znamo iz detinjstva, vrlo rado želim da radimo. I kao način na koji ti je zapravo približio temu, to je bilo nešto što se užasno ticalo svih nas. I kao, dovoljno je dao prostora da domaštaš i imala sam takvu glumačku pripremu zapravo za fotografiju da sam bila u zonu, ok, ja sam retko čak i u pozorištu ili na filmu imala vremena da se ovoliko posvetim nečem i onda kako smo zapravo otišli na Košutnjak u taj jedan deo i svima nepoznatih razloga odsečene šume i kao vidiš to groblje drveća i taj strah od krpelja je jedan put nestao koji su nas napali i kao samo sam počela da plačem. Nisam uopšte mogla da se zaustavim. Mislim, ovo je baš i mesto gde je napravljena fotografija, gde nedostaje taj određeni prijatelj. Zato što je zapravo ono što je, ti ćeš bolje objasniti, ali ono što je meni dao kao input jeste šta ti vidiš u tome i unutar toga smo našli zapravo taj... tu žal u ime majke prirode, tu žal što se dovoljno ne zna o Mileni Barili, tu žal što se nalazimo unutra, kao što možemo uvek unutra nečeg ružnog da nađemo nešto lepo, a kao strašno je što moramo da tražimo za nečim lepim, umjesto samo da ga živimo. Fotografija je sjajna. Sad smo gledali upravo fotografiju i slušam. Znači, molim vas, ovaj deo možete slobodno koristiti koliko vam treba za neke potrebe. Zbog čega, Tamara? Hvala na pitanje.
Pa Tamara je stvarno neko ko svoj prostor na socijalnim mrežama koristi na vrlo pametan način. Meni se jako dopada što ona, pored svog posla koji sjajno radi, uvek nađe prostor da se bavi i ekologijom i udomljavanjem životinja, da skrene pažnju na neke teme koje su jako bitne, a kojima, kako kažem, na društvenim mrežama tako retko zapravo pričamo. Tako da ona tu nije bez razloga. Ja sam mnogo, mnogo srećan i zahvalan što ona razumjela šta sam ja želeo da postignem ovom fotografijom. Prezahvalan sam što je nekako dozvolila sebi, što na kraju krajeva i sam sam nekako želeo da je otvorim prostor, da se ona izrazi, jer ja nekako smatram da u stvaralaštvu, kad se pustite na tu rijeku, nekako ti sinhroniciteti se dese sami od sebe, ko zna kojim kanalima oni budu tu. Tako da ta suza uopšte nije bila planirana, ali je stvarno odraz njene duše, a interpretacija je stvarno onog što sam ja želeo da negde kroz, ajde kažem, tu neku moju imaginarnu komunikaciju sa Milenom Pavlović Barili dočaram i da, ajde kažem, na neki način predstavim možda kako bi se ona osjećala u današnjem trenutku, baš recimo u toj šumi o kojoj je često pisala kroz svoju poeziju. Misliš da bi suze bile? Pa ne znam, zato šta, vrlo se nalazimo u specifičnom trenutku kad se svi borimo sa nekim mentalnim poteškoćama u svakodnevnom životu. Tako da ja mnogo radim sa mladim ljudima i baš često pričamo o suzama i suze su okej, ne treba da ih se stidimo. Naravno, svakako. I zahtevaju više hrabrost, zapravo. Ta ranjivost. Milena Pavlović Barili, kao što je i Tamara rekla, slabije poznata. Zapravo i oko nekih 50. godina se naša šira javnost upoznala sa umetnicom zbog njene prerane smrti, života van naših granica. Odabrali ste sliku portreta Rosamund Frost, poznate likovne kritičarke i Milenine prijateljice. Slika je nastala 1940. godine. Zašto baš ta fotografija? Odnosno slika. Odlično pitanje, da. Pa to je slika koja je zapravo, o njoj se najmanje zna. Kada smo birali sliku koju ćemo da radimo, ja sam nekako pustio moje kolege da izaberu i negde sam po intuiciji shvatio da niko se neće baviti tom slikom. A inače, plava boja koja dominira na fotografiji je neki novi spektar boja koji meni dosta vibrira u cijelom tijelu. Tako da negdje ta cijela scenografija i uopšte emocija koja ta slika budi su zapravo možda, kako kažem, neki odraz mog unutrašnjeg stanja. Tako da, eto, zbog toga baš to. Najmanje se o njoj zna i nekako mi je stvarno bilo bitno da, eto, ako već imam priliku da se doteknem Milininog rada, da možda baš iščupam nešto manje poznato. Inače, u Milininom muzeju u Požarevcu postoji niz njenih radova koji je arhiviran i te njene slike ne mogu ni da, ne samo slike i ilustracije, crteže, ne mogu da se nađu na internetu, pa eto, bilo bi lijepo da, eto, u 2022. Do 15. septembra je otvorena izložba, da napomenemo. Pre nego što pređemo na našu narednu rubriku, pomenuo si Severe? Tamara, društvene mreže. Tamara, ni tebi fotografija nije strana. To je na nekom materskom nivou, ali umeš ti da zabeležiš. Ti si više zapravo dokumentarni fotograf. Te nepovedljivo, nesigurno gledaš. Šta sad da hoćeš da kažeš? Po Tamare na Instagramu njenom, u storijima, ti možeš da vidiš i dug rada, pa kako ona uživa, na primjer, na pijaci, u razgovoru sa prodavačicima cveća, ukoliko ne grešim, pa gde god u putu. Ali jako ti hvala što si to nazvao moj umetnički izraz, kad zapravo to nije umetnički izraz, nego već astigmatizam zbog koga je svaka moja fotografija mutna. I onda ti deluje umetničke, zapravo nije izoštrano. Možda je to tvoj stil. Mutna, ali draga. Mutan si sve toko mene. Evo, ja ću sada redovno gledati. G. Aleksić, mutna, ali draga. Idemo mi sada na našu rubriku. Idemo već na našu, ali mi smo pitali, nemamo, ništa ne konzumiramo danas. Ništa ne konzumiramo, da. Sad se već pripomenu.
I ove subote probamo za vas da vi ne biste morali ovog jutra, to je ventilator za mobilni telefon. Pogledajte ovu mladu damu kako ona sve to... Mladu damu. Dobro. Ovaj dodatak za mobilni košta oko 350 dinara. Mi proveravamo da li vredi i tih para. Dobili su i naši gosti ventilatore. Znači mi samo jedan imamo. Samo jedan imamo? Ti ja. A njih dvoje? Oni imaju. Evo ćeš moje. Ne, ne, stavi slobodno. Ne, ne, mi možemo da delimo. Ovako, znači namestite. I onako nemamo adekvatan ulaz za to. Znači, već problem. Već radi. Ide na iPhone. Već radi, ide na iPhone. Možemo do kraja emisije ovako da... Da li vam prija? Ovo sada testiramo zato što su strašne vrućine već u toku i tek će nas čekati. I sada gledamo da li ovo ima smisla. Ovde da. Ali ovde trebalo bi da znate svi, Danilo drži temperaturu između minus 10 i 0 stepeni. E, okrenuli su je, kolega. Ali odlično. Radi. Odlično. Samo malo kao Celine Dion, ono, tamo smo i svi u plavo, malo ima taj Titanic vibe. Ne znam kako izgledamo to, imali izgledamo kao potpuno, ne. Sigurno. Ja bi iskoristila ovako nešto u javnosti. S ovim vrućinama. Da. Apsolutno bi je iskoristila. Uvek se nešto plašimo novih stvari. I imam želju na jednu da uradim nešto, dajim sam da provam. Izvini, ja sam uzela za uvek. A vidiš, ne možeš da se povratiš. Ne možeš da se povratiš. Dobro, to je jako važno za neki. To je važno. Ali radi, Raducka, radi. Radi. Ocena od 1 do 10 za ovaj proizvod, 350 dinara otprilike. Vrlo 10. Vrlo 10. Ako može još 5 da se nabavi takvih u istorijama. Severe? Approved. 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 Dobro, sad ovo će Sever, ostavljamo vam to kao poklon. Severu će to biti potrebno jer Sever putuje sada Bosnom i Hercegovinom. Aj, da. Kako se kaže, kako se zove čovjek koji je rođen u Ključu? Ključanin? Uf. Ključanka. Našim braver. Uf, ne znam, baš si me sad zbunio. U Ključu, ali tako? Pa jeste, jeste, rođen sam u Ključu. Ključan. Ali nemam pojma. Ne ljubav. Stvarno ne, ne. Nisi jedin. Gledaj, pričat ćemo mi o tome, ti si na jednom samo kratko, kakvom zadatku? Ministarstvo savremene umjetnosti Republike Srpske. Ne, muzej, muzej. Jeste, jeste, jeste. Prošle godine sam dobio poziv od Muzeja savremene umjetnosti da mi organizuju izložbu, tako da evo, koferi su spakovani, malo ću da pređem u Bosnu, treba da proputujem Bosnu i Hercegovinu uzduž i popreko, tako da vidjet ćemo se u Beogradu samo kad je neophodno. Da, vidjet ćeš nam se. Tamara, koji su tvoji planovi za leto? Moji planovi za leto su da se pripremim za novu pozorišnu sezonu. Pre svega trebalo bi da gostujemo na Brijunima. E sad je pitanje za tebe, da li je, pošto bi trebalo da je dublet Brioni ili Brijuni? Dublet. Hvala ti najlepše. U avgustu se predstavlja Demokratija Beogradskog dramskog pozorišta. Onda pripreme za novu pozorišnu predstavu, neka snimanja kojima bih toliko rado pričala, ali po ugovoru ne smem još. Ne smeš još, dobro, ali kad dođe taj trenutak, ovo je prvo mesto. Ne, zovem prvo vas, ali samo da mi aminuju da smem da govorim išto o tome. A mi, kod se zadesi, ima tu sreću pa je na Brionima, obavezno da pogleda sjajnu Demokratiju, ako ne, nek sačeka septembar, novu sezonu u Beogradsko dramsko pozorište, govorim na već treći put vreme, što znači da je vreme za Jovanu, idemo brzo. Puno vam hvala što ste bili naši gosti. Hvala, hvala.